ću kopirati, ode ravatore, kao beba! A vi obavezno ostavite like, a pošto je nekada živalo to bile beba! A pošto smo se vratili u Brew Heaven, mislim da ćemo se utras i ja prvo ovde useliti, pa onda kopirati odere. Pa to, Mašo, baš tako i ne ide. Ha, ali zašto ultrase? Moram da nađem posao, jer gdje ćemo da živimo, da kupim auto, pa sam ja danas mnogo zauzet. Aj, Mašo, pa moram da rešim problem u vezi sa realitijem, sećaš se? O da, ultrase, upravo si, sećam se. I, Mašo, da li su ljudi vidjeli šta se desilo? Pa nisu ultrase još uvek vidjeli. Mada ih možda više i ne zanima. Kako je to moguće? Ljudi, recite u komentarima da li vas zanima šta se desilo u realitiju ili nije. A ja sada moram da idem. Ćao! E pa ultrase nestao, što znači samo jedno. Da ću ja morati sama da se pretvorim u bebu i tražim odere. Ali imamo jedan problem. U Brew Heavenu više nema odera. Svi su otišli u Life Together zato što vole da šalju snapove. Što znači, samo jedno, da ćemo morati da ih špioniramo preko Snapchata. I kao što vidite, ja sam se već sredila. Cilj mi je da me oderi primete, ako mi se posreći čak i da me usvoje. Pa hajde da proverimo da li je neko slao neke snapove. I čini mi se da je neko poslao neki snap. Pa hajde da vidimo. O, evo ga. Moj Bu i ja. Ljudi, šta je to Bu? Recite mi. Mada, nije ni važno. Bitno je da ih imamo. I sada samo moramo da ih pronađemo. Ho, šta je ovo? Još jedan snap. Ko ne bi želao ovog dečka? Pa što se nje tiče, deluje mi da je baš zaljubljena u njega. A on se ponaša kao klasičan oder prepun samopouzdanja. Ali sam sigurna da nije zaljubljen u nju. Sudeći po njihovim snapovima, rekla bih da se nalaze baš ovde negde u centru. Mada ja ne poznajem ovaj grad. Tako da, ljudi, da li ste vi možda prepoznali gde se to nalazi? Zato što ja nemam pojma. Čak i kada bih pitala nekog za pomoć, neku odraslu osobu, pa ko bi mi pomogao? Niko ne bi želao da priča sa bebom. Šta više, sigurno bi pomislili da sam se izgubila. Toliko sam mala i niska da ne mogu ništa videti. Kako uopšte bebe vide svet kada su ovako male? Samo gledaju u pod. Mislim da ću se popeti ovde kako bih mogla da bolje vidim da li se neko nalazi tu. E, tako. I da vidimo da li ima ne... da li je ovo oder beba? Pa ovo je savršeno. Sada ću moći malo da popričam sa njima da vidim da li on zna gde se nalaze veliki oderi. Hej, oder beba! Imam pitanje za tebe. Hej ti, zašto mi ne odgovaraš? Pa ova beba me totalno kulira i još i na telefonu. Šta vam mala beba uopšte radi na telefonu? Mislim, pogledajte koliko ima godina. Pitam se šta uopšte radi na ovom telefonu. O, snap? Neka slatka devojka za mene? Molim, slatka devojka za malu bebu, pa da li je on poludeo? Hej ti! O, slatka devojka, izvini, ali nisam zainteresovana. Zašto nisi? Možemo zajedno da putujemo. Vodit ću te u svoju vilu. I zajedno ćemo ići privatnim avionom. Ali zar nisi ti premali za sve to? Odakle tebi avion i vila? Iskreno, pre mislim da ćemo da se vozimo u tvojim bebećim kolicima. Zato što čisto sumnjam da znaš da hodaš. Baš nije tako. Mama i tata su mi to kupili. Ha? Mala beba, a već ima privatni avion? Da li hoćeš kod mene da ti pokažem? Ipak ne, hvala, žurim. Ali ajde, možemo zajedno da se igramo. Iskreno, ne bih žela da se igram u privatnom avionu. Poslije ću ja da budem kriva ako se nešto bude pokvarilo. Ma šta da pokvarimo? To je samo igračka. Oh, pa zaboravila sam da deca stvarno imaju bujnu maštu. Naravno da on nema privatni avion. To je sve izmišljeno. Bilo kako bilo, nema vremena da se igram sa decom. Na bitnoj sam misiji. Okej, ali ako se opet sretnemo, to znači da nam je suđeno. U svakom slučaju, idem ja, bebo. Ah, sve što treba da uradim je da nađem te odere, a zašto njih nema nigde? Bila sam tako blizu, nisam ni trebala da pričam sa ovom bebom, samo mi je oduzelo previše vremena. Nego, čini mi se da sam u međuvremenu kada sam pričala sa bebom da mi je stigao neki snap. Pa hajde to da proverimo. O, bila sam u pravu. Sigurno čak i najlepši momak na planeti. Pa da, ovaj centar, sigurna sam u to.
Kako ih onda ne vidim? Ma, sve ću ja to istražiti. Ma da, jako je teško kada se puzi. Brže bih stigla da imam neko prevozno sredstvo, ali to baš i nije moguće. Ho, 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 gde se ovi oderi mogu nalaziti? Ne znam da li je pametno da hodam po sred puta. Šta ako bude naišao neki auto? Neće me čak ni primetiti. Možda me bude zgazio. Pa pogledajte me samo. Stvarno podsjećam na pravog aksolotla. O! Stigao mi je Snap! O, Bume vodi na picu! Znači, bit će u pizzeriji, pa to je savršeno! Odmah odlazim tamo! I evo ih! Ohoho, moram brzo da ih pratim! A ja sam tako spora, ne mogu čak ni da ih stignem! Uhu, policija? Ma šta to radi? Mala beba na putu! Ha, ja nisam mala beba, ja sam velika devojka! Pustite me da uđem! Ajde sa mnom do policije, da ti nađemo mamu. Ne, kako policija? Ako to bude uradila, nikada neću moći da odem do odera. Moram brzo da ih pobegnem. Oho, e pa ovdje ću se sakriti. Ovo je bilo blizu. Mislim da ipak postoje neke prednosti kada ste beba. Naprimjer, mogu se zavući ispod malih prostora i sakriti se tamo. Baš sam upravo tako pobegla policiji. Ajde da vidimo gdje su moji drugari oderi. Što? Nema ih? Pa kako je to moguće? Kada su pre otišli? Hajde da pogledam njihove snapove. Neka devojka za mene? On želi da je vara, ne mogu da verujem. Nadam se da će da ga ostavi. Nadam se da će u ovom snapu da mu kaže da ga ostavlja. Mislim da ću da se porodim. Molim? Ovo znači samo jedna stvar, a to jeste da se oni nalaze u bolnici. Moram brzo do nje. Ah, tako sam umorna. I kolena me bole. I samo želim da me neko nosi u rukama. O, stigao još jedan snap. To je sigurno od oder mame. Pa hajde, stigla sam. Poželite mi sreću. To je to, u bolnici su. Moram da požurim, ne želim da zakasnim. I čak mislim da ih vidim ovdje kroz prozor. Treba što pre da uđem. Oh, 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 hajde bebu, brže, brže. Evo su moji budući ode roditelji. Deluju kao jedna srećna porodica. Sigurno sam da ako im budem prišla, pa da će sigurno poželiti da me usvoje. Doktori, upomoć, poređam se. Ah, proklestvo, sada nemam vremena da im priđem. Ne, otišli su. Morat ću brzo da se ušanjam unutra i da vidim šta se dešava. I evo me ispred bolničke sobe gdje se nalaze moji budući ode roditelji. Biće tako lako ušanjati se unutra. Toliko sam mala da mi niko neće ni primetiti. O, ovo je savršeno mesto. Molim, ona se porađa. A šta to njen dečko radi? Pogledajte, čačka telefon. Samo se nadam da neće poslati neki snap. Ma, da li on to stvarno poslao snap? Ne mogu da verujem, u ovakvim trenucima to da radi? Moja draga će da porodi mladunče. Ha? Kakva glupost! Mislim da je i mamu poslala isto neki snap, ali kako je to moguće? Bukvalno se porađa. Biću najlepša mama na svetu. Ah, oderi, uvek tako puni sebe. Hajde, gospođo, možete vi to? Hajde, dušo, verujem u tebe. A, ovo je strašno, ja ovo nikada nisam video. Mislim da je ovo idealan trenutak da im iskopiram avatare. Pa hajde da vidimo šta oni to nose. Okej, ova aksolotl kapica i ove slatke roze papučice i dukserica roze i pantalone. Okej, vreme je da ih iskopiram. I zvanično sam postala njihova ode beba. I sada je vreme samo da skočim kod njih i da se pretvaram da sam njihova beba. I... OMG, kako preslatka beba. Vreme je za snapove. Čudni neki ljudi. Ovo do sada nisam video. Boga mi, nisam ni ja. Postali smo roditelji. O, pa oni se čak i raduju. Mislim da ipak nije sve samo u snapovima, zar ne? I šta ćemo sad? Pa, idemo kući. Dosta je bilo. A, da kupimo bebi možda neke igračke? Ma ne. Izašli smo iz bolnice i pogledajte samo koliko me moja mama voli. Nije me ispustila iz ruke. A sa druge strane, moj tata nije prestao
da gleda u telefon i da šalje snapove. Ubeđena sam da sada šalje snapove nekim devojkama. Ah, sad i moja mama šalje snapove, povi ljudi žive na Snapchatu. Nego ljudi, napišite mi dole u komentarima koliko vi koristite telefon u toku dana. Dragi, šta ćemo za kuću? Ma sve je sređeno, nemoj ti ništa da se brineš. Ah, kako je ovo samo lep život. Možda ovi roditelji u stvari i nisu toliko loši. Mislim, znate, kada sam se jednom pretvorila u Oder bebu, roditelji nisu bili ovakvi, tako da ne mogu toliko puno da se žalim na njih. O, pa gde smo mi to stigli? Da li je ovo naša kuća? Dušo, eno su baka i deka, idi kod njih i budi slatka dok mama i tata nešto obave. Oh, u redu mama i tata. Možda su ovo roditelji od ovih odera, šta mislite? Meni deluju kao da ja su, dovoljno su stari da budu moji baka i deka. Ženo, ko je ovo? Ma ko je ova slatka beba? Pa to sam ja, vaša unuka. Ha? Šta? Šta rade to moji roditelji? Da li oni obijaju kuću? Pa oni su lopovi! Šta sada treba da radim? Da li da pozovem policiju ili... Jao, nije mi jasno. Mislim, ovo je zločin, ali ja ne želim da naudim svojim roditeljima. Želim da moji roditelji završe u zatvoru. Ha, moja mama? Jao, moje dete, hvala vam što ste ga našli. Ćao, vidimo se. Ho, ko bi ovo rekao? Moji roditelji ipak nisu obijali kuću. Wow, ova kuća je neverovatna. To jest, ovo baš i nije kuća, ovo je ogromna vila. I sada kada živim s Oderima, konačno mogu saznati njihove najveće tajne. Ho? Wow, da li je ovo moja soba? Pa, oni su izgleda ipak kupili ovu kuću. Ja, vidite vi ovo. Mama me hrani, a tata mi je doneo bebu igračku. Hajde bebo, vreme je da spavaš. Molim, samo što sam se rodila i već me teraju na spavanje, pa ovo nije fair. Plus, moj tata ne ispušta telefon iz ruku. O, sada mogu pregledati sve snapove koje je moj tata poslao. Šš, beba konačno spava. Ha? Šta to znači beba konačno spava? Pa sad ću morati da ih špioniram, zato što definitivno želim da znam šta to Oderi rade dok ih niko ne gleda. Ne mogu da čekam ovdje u sobi, već ih moram naći i vidjeti šta to oni rade. O ne, moja mama me zove. Ha? Halo mama, ako me čuješ pa ja sam u krevetu i spavam. Ali čekaj, čekaj, mislim kako će moja mama da me razume? Ja sam beba koja sam se tek danas rodila, pa ja ne pričam. Moram brzo da se vratim u krevet. Jao, nadam se da neće doći pre nego što se uspavam. Prošlo već 10 minuta i niko nije došao da me proveri. To znači da sigurno neće ni dolaziti. Tako da će sada moći samo da se išunjam iz svoje sobe i da proverim gde se moji roditelji nalaze i šta oni to rade. Jao, pa pogledajte samo koliko je ova kuća velika i ne čujem ih nigde. Mislim, nisam sigurna da li se uopšte nalaze na ovom spratu. Mislim da ću pogledati gore. Moguće je da se tamo negde nalaze. Pogledajte samo koliko se sporo penjem u stepenice. Ho? Mislim da ih čujem. Pa, da li su oni u ovoj sobi ovde? O, nema nikoga. Možda su u ovoj sobi ovde. Da li jesu? A ne, ovo je za trening. Onda mora biti ova soba ovde. Zar ne? Ho? O, ovo je sigurno njihova spavaća soba. Možda se nalaze u WC. Šta oni to radi? Kupaju se zajedno? Pa rekla sam vam da su Oderi jako čudni. Ali oni gledaju svoje telefone. Mislim da ću moći još malo da se prišunjam. Naravno da me nisu videli. Ha? Dragi, zašto je voda odjednom postala topla? Hehe. Ha? Fuj! Mislim da imam jednu ideju kako da ih malo zaplašim. Uzet ću svoj Snapchat, otvorit ću ovako i pogledajte šta. Slikat ću svoje roditelje. E, tako. E, to je jedna slika i napisat ću posmatram vas. E, tako. To je to, sada ću poslati svojim roditeljima. Sigurno će se preplašiti na smrt. A ja moram pobeći iz ove prostorije pre nego što budu vidjeli. Ha? Molim, dragi! Pioniraju nas, moramo da odemo odavde. A, ti idi, a ja imam neka posla. Joj, moram brzo da pobegnem. Ovo je bilo blizu da me mama vidi. Molim, tek tako je pustio svoje.
svoju ženu da ode. Pa zasam da ga, nije briga za nju. Oh ne, morat ću da se sakrijem da me ne vidi. Pa gde on to odlazi? Hajde vidimo gde je moj tata zapravo otišao i šta on radi sam u ovako velikoj kući. Moram ja sve to lepo istražiti. Mora moja mama sve da zna, sve ću snapovati. O, da nije možda ovde? Ne, ovde ipak nema ničega. Mora da je onda negde drugde. O, tamo su otvorena vrata. Sigurno je moj tata baš ovde. Šta je ovo, podrum? Šta on traži tu? Ha? Još uvek ga nema? Još jedna otvorena vrata. Sigurno idem u dobrom pravcu. Bioskop? Ali, zašto moj tata sedi ovde na kauču bez majice i šalje snapove? Moraću da vidim o čemu se ovde radi. O, poslao je snap. Ko bi rekao? Baš me zanima šta on to šalje. Sam sam? Neka devojka do mene? OMG, ne mogu da verujem, ali kladim se da se niko neće pojaviti kod njega. Ha? Ček, da li je to zvono? A ko to može da bude? Molim, došla mu je neka devojka, ne mogu da verujem. Hoćemo da gledamo film? Može. Ah, ovo nije u redu, morat ću da ih preplašim na smrt. E, sada ću da ih slikam i preplašit ću ih na smrt. E, tako? I napisat ću, gotovi ste, gledam vas. Jao, baš me zanima kako će reagovati. A, ova kuća je proklata, bežim ja odavde, ma daj, šta se plašiš? E, tako, tako mu i treba. Ha, molim, opet zvono, da li je to došla još jedna devojka? Policija? Uhapšeni ste za pljačku, idete u zatvor. Na kraju je sve ispalo kako treba, zlikovac je otišao u zatvor. Da li želite da se možda u sljedećoj epizodi pretvorim u čudovište i plašim ljude u Snapchatu? Ukoliko želite, napišite mi dole u komentarima. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A mogla bi i ti u zatvor?